Stop nemaru i hoćemo zdravu životnu sredinu bili su slogani pod kojim je juče na gradskom trgu u Novom Pazaru održan protest. Protest je organizovan zbog izlivanja mazuta u reku Rašku. Na gradskom trgu u Novom Pazaru održan je protest zbog izlivanja naftnih derivata u reku Rašku. Organizatori protesta traže da se hitno zaustave i spreče buduća izlivanja mazuta u reku, kao i da se objavi izveštaj o uticaju nedavnog ekološkog incidenta na zdravlje ljudi, ali i da se pokrene odgovarajući postupak protiv odgovornih. Naši zahtevi su vrlo jasno definisani. Dakle, hitno prekidanje izlivanja mazuta u reku Rašku, hitno vršenje analize uticaja na životnu sredinu, hitno pronalaženje odgovornog i sankcionisanje. Novi Pazar, Sandžak, Srbija je naša domovina i mi smo danas ovde kako bi pokazali da želimo čiste rijeke, čistu životnu sredinu i kako bi pokazali da želimo da ostavimo, da posle nas generacije koje dolaze da kažu da smo mi neko ko je ostavio nešto čisto posle nas, a ne da budemo zapamćeni kao zagađivači. Želim da se zahvalim ljudima koji se pravo bore za čiste vode, koji su danas ovde došli iz Beograda, Raške, Niša i oni su pokazali da su stvarno najbolje komšije i da žele dobro svima nam. Skup je organizovan po sloganima Stop nemaru i hoćemo zdravu životnu sredinu, a dobio je podršku i građanski inicijativa Pravo na volju iz Beograda koje su se pridružile zahtevima. Reke u Srbiji i vode generalno su ugrožene velikim zagađenjem, preteranom eksploatacijom i privatizacijom prirodnih dobara. Pravo na vodu se bori širom Srbije sa lokalnim inicijativama kao što je za Zdrav Novi Pazar, da se vode proglase prirodnim bogatstvom u vlasništvu građana. Tako da je ovaj protest jako važan za nas i danas smo došli da podržimo građane. Kogod svatko će kazati da želi normalnu, zdravu i čistu rijeku koja može da vidi ribe, a ne kese, smeće i ostale zagađivače koje, ili ne daj Bože naftu koju smo imali, za koju niko nije mogao da veruje da je moguće da bude nafta u jednoj rijeci. Očekujem dalje proteste, ukoliko ne dođe do nekih radikalnih promjena koje očekujemo u tom smislu. Jel? Kada je reč o odnosu prema prirodi, prema rijekama i uopšte tretiranju tih ekoloških problema. Prije svega da se zna na čijoj sam strani. Znači ja sam na strani pravde, jer s obzirom na to šta se dešava trenutno u našoj okolini. Protest je podržala i Stranka demokratske akcije Sandžaka. Ovdje su danas prisutni odbornici RTA Sandžaka. Prvenstveno smo mi tu kao građani. Ja to uvijek volim da kažem. I mi smo došli prosto da podržimo protest, da kažemo šta je naše mišljenje o ovoj situaciji, da se svrstamo na stranu građana koji ne žele više da se naša životna sredina uništava i prosto svi želimo da tome stanemo na put. Došli smo danas ovdje da podržimo jedan građanski protest. Protest je pravo svih građana da iskažu svoje nezadovoljstvo. Mi kao odbornici SDA Sandžaka smo došli da podržimo ovakve priče. Kako je u petak saopšteno, predstavnici grada Novog Pazara prvi su preduzeli sve mere u slučaju izlivanja nafte u reku Rašku, koje se dogodilo pre dve nedelje. Obavešteni su nadležni organi, čekaju se rezultati istrage koje je još uvijek u toku, izjavio za radio televiziju Novi Pazar Mirsad Jusufović, član gradskog veća. On je podsjetio da za ovaj slučaj kao i pojave krvi u rekama nisu nadležne lokalne inspekcije, već republičke, koje se redovno obaveštavaju o takvim incidentima.